Za čačanske vozače koji popiju malo više, jedno od rešenja za siguran povratak kući moglo bi da bude, zamislite, pauk. Pored odnošenja nepropisno parkiranih i havarisanih vozila, u parking servisu kažu da će po prihvatljivim cenama vozačima koji su pod gasom odvesti auto do kuće. Sve zavisi iz ugla koji gledate. Znači, neko kaže za čoveka kada je pijan da se ne ponaša sasvim logično i normalno kako se ponaša kada je trezan. Ako za vozilo kažemo da je havarisano vozilo, onda automatski možemo reći u ovom slučaju da je u ovom slučaju havarisan vozač iz razloga što nije sposoban da rukovodi normalno sa svojim vozilom. Nadležni kažu da će pauk biti nabavljen do sredine godine, a da je Čačanima potreban neko ko će brinuti o njima, govori i podatak da je Čačak jedan od gradova gde je uhvaćen najveći broj pijanih vozača. Zbog toga su otvoreni za saradnju. Ima da se navozaju po ceo dan. Evo sad idem na rođendan i kad se vratim šta će biti? Pa dobro, bolje i to nego da vozi pijen. Je li tako? Ali Čačani imaju i neke svoje ideje. Mogli bi vozačima da ponude i raso za otrežnjenje. Nismo još razmatrali takvu jednu alternativu, ali hvala vam na toj ideji. Lepa ideja, sviđa mi se kako razmišljaju naši sugrađani. Dok u čačanskim kafanama uz alkohol ne budu počeli da služe i raso, pauk će pijane vozače i njihove četvorotočkaše prevoziti za 30 evra. Ako je za bezbednu vožnju, nije mnogo.